Brne. Ja bi volio da je tako. Da zaista budemo veliki, veliki prijatelji. Da li volite svečanosti? I sad ovde kad bi studenti govorili o svečanosti, kad bi postavio pitanje koju svečanost najviše volite, najviše bi rekli završnu svečanost i možda svoju nekako završnu svečanost. Ali nisam danas mislio na tu svečanost. Ja želim danas da vas povedem na jednu drugu svečanost. Ajde možda onda bolje da postavim pitanje onako malo direktnije. Da li neko slučajno od vas voli svadbe? Ili volite svadbe? Dobro je. Ovo nije inače vreme, nemojte neko da zakazuje sada svadbu. Za svadbe. Decembar mesec nije baš naj, iako retko se dešavaju svadbe, ali ponekad i to bude. Ali eto, za one koji jako vole svadbe, pošto je sada malo vreme kada se ne održavaju tako svadbe u ovo doba, ja želim da vas častim ili da vas povedem na jednu posebnu svadbe, na jednu posebnu svadbenu svečanost. U Kani Galilejskoj, vi ste ljudi koji čitate Bibliju, odlično poznajete ovaj događaj, znate da se održavala jedna svadbena svečanost. Ali jedna, znate kakva? Od onih staromodnih svadbenih svečanosti. U ono vreme i onom kraju svadba nije mogla da ostane u okvirima privatnosti, što je sve češće i češći slučaj danas. Vi danas možete da vidite, svadba se desila, živite u istoj zgradi i posle nekog vremena čujete, vidite, taj se čovjek iz šestog sprata, sedmog ili ne znam ja, oženio ili se ta devojka udala i toliko saznate posle nekog vremena. Ali tada je svadba bila javni događaj za koji svi su znali. Celo mesto, celo selo, svi ljudi. Ja se toga sećam, ja dolazim iz jednog manjeg mesta tamo iz Makedonije, iz Vitorije, znam kad je bila tada negde, kad sam bio dete, svadba, svi smo u dvorištu tamo išli na svadbu. Pozvani, nepozvani, svi. I svi su sada bili na ovoj svadbi o kojoj mi govorimo danas i o kojoj ćemo govoriti pozvani. Rođaci, prijatelji, komšije, čak i stranci. Tako je nekada bilo. I u ovom slučaju opisano u Evanđelju po Jovanu, u drugoj glavi, od 1. do 11. stiha, je ta upravo situacija. Svi su pozvani na gostu. I sada pišući o ovom događaju, o ovoj svadbi, Ellen White kaže nešto što je vrlo onako zanimljivo i kaže: bila je svadba u Kani Galilejskoj. Mladenci su bili rođaci Josipa i Marije. Hristos je znao za ovo porodično slavlje, kao i da će se tamo okupiti mnoge uticajne ličnosti, i tako je praćen novoizabranim učenicima i on krenuo u Kanu. Je bio pozvan, ali je krenuo kada je čuo. Čim su čuli da je Isus stigao tamo, poslat je poseban poziv za njega i njegove prijatelje. I evo nas sada, na samoj svečanosti. Samoj svadbenoj svečanosti. Ljudi su za stolovima. Vi znate, koliko god da vam je nekako u životu bilo možda nekad i teško i nekako nešto tih dana nije vam bilo prijatno, kada dođete na svadbu, svadbenu svečanost, nekako menjaju se stvari. Nije to uvek veštački da čovek hoće, nego takav je događaj, takva je nekako cela atmosfera i ljudi su radosni. Ljudi su tada veseli, srećni, nasmejani. Svi se divno tog dana za tu priliku osjećaju. Sve izgleda savršeno. Na ovu svadbenu svečanost je isto tako bilo. Sve prekrasno, sve divno, radosno, savršeno. Čak je i vreme bilo lepo. Dan je bio lep, ali možda malo previše toplo. Ljudi odgovorni za služenje pića su posebno bili zaposleni, zauzeti. Jer su gosti bili
tako žedni, svi su nekako tražili sve više i više pića. I kako se gospa odvijala dalje, tako sluge su postali nekako uznemireni, zabrinuti. Nešto očigledno ne ide kako treba. I te znate odakle je to krenulo? Tamo negde, iz kuhinje. Tamo se smeh i radost počeli da pretvaraju u neku neprijatnu atmosferu. Ili možda za početak u neku neprijatnu tišinu. Neko je javio da više nema pića. Nema vina. Nema vina. I nekako počelo to nekako da se širi tu u tom malom krugu. Ako više nema vina u podrumu, oni su svesni da uskoro ga neće biti ni za stolovima. A ako nestane vina, prestaće i slavlje. I dalje, razgovara se tiho i napeto. Za sada u tom užem krugu, u malim grupama. I tada, svi ti koji znaju, gledaju i razmišljaju, svi njihovi upitni pogledi upućeni su prema jednom posebnom gostu koji je tu. Možda uznemirenje je još veće i zbog njega, ne znam. Kako to da je ponestalo vina? Počeli da postavljaju sebi pitanje. Da li je loše procenjen broj gostiju? Da li je vreme bilo zaista toliko toplo i da je zato potrošeno? Da li je možda ipak u tom nekom zadnjem času došlo ili pozvano tih nepredviđenih gostiju i ogroman broj je tu? Ali, dragi moji, goruće pitanje nije više zašto nema vina, nego ima jedno važnije pitanje. Šta sada, kada imamo jednu takvu situaciju, da radimo? To strašno otkriće izazvalo je mnogo zbunjenosti, ogorčenosti među rođacima mladenaca. Nema vina, nema vina, ponavljali su jedni drugima. Bilo je neobično ostati bez vina na jednoj ovakvoj svečanosti, na svadbenoj svečanosti. Nedostatak vina značio je nedostatak gostoljubavosti. A nije bilo načina da se nađe još vina. Šta li će reći gosti? Kako li će oni, kad se sve ovo završi, pričati šta će misliti o nama? Oni to nikada neće oprostiti. Nikako neće razumeti. Nikako. Kako je da im domaćini sada to objasne i da se opravdaju? Svadba. Ne radi se o nekom drugom događaju, radi se o svadbi. Svadba koja se dešava jednom u životu i koja treba za mladence da bude najlepši dan. Njihova najveća svečanost može da se završi, blagorečeno, katastrofalno. Neprijatno. I mi, dragi moji, znamo svi kako se završi ovaj događaj. On je toliko nama ispričan, toliko puta pročitan i toliko poznat. Ali ono što zaboravljamo je da ovaj prvi deo ovog događaja simboliše životno iskustvo svih nas. Ili možda je bolje, preciznije rečeno, mnogih od nas mladića, mnogih od nas koji smo danas ovde studenti, povednici. Ovo iskustvo simboliše životno iskustvo ili praksa mnogih bračnih parova, mnogih porodica. Ovo iskustvo simboliše iskustvo mnogih naših crkava, ustanova, društava. I to ponekad kao i ovom biblijskom izveštaju. Upravo na samom startu, na samom početku. Postoji nešto što nikada ne bismo smeli da zaboravimo u našem životnom iskustvu. Naše rezerve sreće, koje ovom izveštaju predstavlja vino, nisu neiscrpne. Ako govorimo, draga moja braća i sestre, o sreći,
Pa bih rekao da ovdje predstavlja vino. Zapamtite da naše rezerve sreće nisu neiscrpne. Uvijek je moguće ostati bez vina. Uvijek je moguće ostati bez prijatelja. Uvijek je moguće ostati bez novca. Uvijek je moguće ostati bez zdravlja. Uvijek je moguće ostati čak i bez strpljenja. Uvijek je moguće danas na ovom svijetu ostati bez radosti. Uvijek je moguće ostati bez privlačnosti. Uvijek je moguće ostati i bez ljubavi. Sreća u našem životu je promjenjiva. Sreća u tvom i u mom životu, u našem životu je ranjiva. I kao po nekom pravilu, uvijek joj prijeti neka opasnost. Taman naiđe, taman mislite da je sve u redu, tako ste srećni i opušteni i odmah nekako kao da se po nekom pravilu nađe neko nešto što hoće da sruši, da uništi upravo tu, upravo stečenu sreću. Ova ista situacija se stalno ponavlja u našim domovima. Svaki čovjek najprije dobro vino iznosi, a onda šta se dešava, kaže? Onda rđavije. Tako i mi često postupamo u našem životu. U početku iznosimo kome? Svom suprugu ili supruzi, deci, rođacima, cimerima, generaciji, prijateljima, ono najbolje, zaista najbolje što imamo. Ali kako vrijeme prolazi, često vino se pretvara u gorčinu, a veselje u tugu. Ono što je započelo pesmom, slavljem, veseljem, mnogo puta nažalost završava umorom i odbojnošću. Radost, pažnja, naklonost i nežnost pokazivane na početku sve više i više slabe dok jednoga dana ne otkrijemo da nam nije baš ostalo mnogo ili dok ne otkrijemo da nemamo više ništa. Ono što je jednom počelo ljubavlju, ono što je jednom počelo nežnošću, ono što je jednom počelo slavljem i veseljem, prečesto završava dosadom, monotonijom, ravnodušnošću, a često i, nažalost, mržnjom. Poslije dobrog vina, kao po neko pravilo, dolazi loše, a onda i to nestane. Sasvim ga nema. Ovaj svakdani događaj otkriva za mene najmanje tri tajne koje vode uspješnom životu. Tvom i mom. Prvo, ne zaboravite da pozovete Isusa. Koju god svadbenu ili kakvu god svečanost da organizujete, koju god situaciju da imate, dragi moji, nemojte da zaboravite da pozovete Isusa. Drugo, učinite sve što vam On kaže. I treće, poslužite tada ono najbolje što imate, ali tada, odmah. Iskustvo i statistike pokazuju da se danas, nažalost, nedostatak vina osjeća u mnogim sredinama. A razlog je vrlo jednostavan, nije komplikovan. Mi smo svi samo ljudi i ne možemo da živimo neograničeno dugo od svojih skromnih ljudskih rezervi. Kapaciteti naših rezervi strpljenja, kapaciteti naših rezervi ljubavi su ograničeni i vremenom se prirodno troše. Znate kako? Kao zalihe hrane u našim frižiderima, ako ih ne obnavljamo. Da li vam se nekad dogodilo u kući, pa čak i ovdje možete nekad da posmatrate vi koji ste nabavljači ili koji nekad pomažete da mi istovarimo. Tako se kupi, tako se napuni frižider, nema više mjesta. Šta će nam toliko? I znaš šta se desi? Samo ako malo zakasnimo, isprazni se, potroši se, ako se ne obnavlja. Protok vremena, hitni poslovi, kolokvijumi, ispiti,
rutina našeg svakodnevnog života čini da se zalihe vina često u našem životu iscrpljuju. I ono što je nekada bilo slatko, vrlo lako može da postane gorko, kiselo ili da ga uopšte nema. Naši sudovi ljubaznosti mogu da se potpuno isprazne i onda nastaju problemi. A ti problemi mogu da budu veliki, mogu da budu i mali. Mogu da budu bračni problemi, porodični problemi, međuljudski problemi, poslovni problemi, crkveni, ne znam, mi sad možemo ovde da govorimo o studentskim problemima, koji mi ne znamo da rešimo. Kao ljudi iz Kane, i nama se čini da nema ama baš nikakvog rešenja. Nema baš nikakvog rešenja. Naše oči ne vide dalje od dna naših praznih sudova. Kao tada, oni ljudi, sve što su videli, pogledali su one sudove i videli su da su prazni. Dno. Često u našem životu se nađemo u toj situaciji. Da ne vidimo rešenje, ne vidimo izlaz, ne vidimo ništa više nego samo prazno dno naših sudova. I onda, kada se ne vidi nijedno rešenje i kada ne može se nađe nijedno drugo rešenje, znate gde se nalazi? Rešenje ima zaboravljeni gost. Uvek, draga moja braćo i sestre, rešenje ima zaboravljeni gost. Gost koji, nažalost, nije uvek pozvan. Velika razlika između hrišćanskog i svetovnog života je da je u hrišćanskom životu Isus prvi na listi zvanica. Ili možda bi bilo bolje da kažem, trebalo bi tako da bude. U hrišćanskom životu prvi na listi zvanica kada organizujemo svečanost koje god vrste ili šta god da radimo, prvi na listi, dragi moji, u hrišćanskom, u tvom i mom životu treba da bude taj zaboravljeni mnogo puta naš spasitelj Isus Hristos. Kao i u Kani ondašnjeg vremena, Isus i danas želi da zadovolji sve naše potrebe. Kao i tada, Isus želi da reši sve naše probleme. On želi da ide izvan granica naših ljudskih očekivanja i shvaćanja. Kreativnost njegove ljubavi će uvek biti u stanju da nas iznenadi. I ja verujem da je to iskustvo mnogo puta i mnogih od nas. Ali se dešava ono što smo govorili danas za vreme naše biblijske pouke, a to je zaboravljamo. On može da učini da se prazni sudovi naše ljubavi ponovo prelivaju. Ne da se napune, ne da ima tamo, ajde da preživimo, nego, braću i sestre, da se prelivaju. On je obećao da će nam dati izobilan život. I to ne moramo da zaboravimo. Ne mizeran. Isus nije obećao da će nam dati bilo kakav mizeran, jadan život da proživite na ovom svetu. Ne. On je obećao izobilan život. Život punine, radosti, blagoslova, a sa njim je uvek tako. Iako mi znamo za mnoge probleme kroz koje prolazimo, Bog ne želi jednostavno da njegova deca budu neraspoloženi, nesrećni ljudi. Koji roditelj, recite mi, bi bio srećan? Koji roditelj bi bio zadovoljan da su njegova deca zadovoljni? Nesrećni ljudi. On nam je i u svojoj reči otkrio jednostavan princip za srećan život. Imamo mnogo biblijskih tekstova koji nam govore o tome, ali evo jedan citat, Ellen White, koji kaže: ako su naše oči upravljene na Isusa, vidit ćemo savsečenog otkupitelja. I onda kaže dalje: gde god vlada njegov duh, tu nastava mir. Gde god vlada njegov duh, tu nastava mir. Tu će biti i radost, jer postoji blago, sveto poverenje u Boga. Citat iz Čežnje vekova. Mi ne možemo da se otklonimo na same sebe. To nam je jasno rečeno. Bez mene ne možete činiti šta? Ništa.
I shvatite to, braći sestre. Bez mene ne možete činiti ništa. To je rekao ne neko komši, neki komšija ili neki prijatelj. To je rekao Isus. Ljudski snovi vremenom blede. Međutim, Isusovi darovi su uvek sveži i novi. Svečanost koju on sprema za dušu uvek daje zadovoljstvo i radost. Svaki novi dar povećava sposobnost primalca da ceni i uživa gospodnje blagoslove, kaže Ellen White, i nastavlja. On daje blagodat za blagodašću. Izvor blagoslova ne može presušiti ako ostanemo u njemu. Izvor blagoslova Božih ne može presušiti ako ostanemo u njemu. Činjenica da danas primamo bogati dar obezbeđuje primanje još bogatijeg dara sutra. I to je kod Boga tako. Danas primaš jedan blagoslov, sutra drugi, preksutra još veći, još veći, još veći i nema kraja. To su reči iz knjige Čežnje vekova. Isus je obezbedio pomoć na tako divan način da niko od gostiju nije primetio da je ponestalo vino, sem tih koji su posluživali tu, koji su bili uključeni. Niko od gostiju. Svako je ovo sada novo vino smatrao boljim od onog koje su posluživali na početku gozbe. I ne samo to, nego bolje od svakog vina koje su ikada u svom životu oni videli, probali i ukusili. Takav je Bog. On uvek daje više. I ako danas je primio jedan blagoslov, budi siguran da će sutra biti još veći. Preksutra još veći. Radost još veća. Oni su primili taj poseban kvalitet pića i kaže nebaj tog čistog rođanog soka. Neprevrelo vino koje je obezbedio svatovima bilo je zdrav i osvežavajući napitak. U knjizi Čežnje vekova čitamo to. Obraćajući se mladoženji, neko je primetio. Obično ljudi služe najpre dobro vino, a kada se ljudi dobro napiju, onda ono lošije. A ti si najbolje čuvao za kraj. Uvek Bog sutra daje više. Znate šta to znači? Nemoj danas da se bojiš. Ako ti je danas dobro, znaj da će ti sutra biti još bolje sa Isusom. A takva vera, takvo ubeđenje, takva sigurnost sve menja u tvom i u mom životu. Hristov dar na svadbi u Kani Galilejskoj bio je simbol onoga što on želi da učini u našem životu. I kad god budete na svadbi, kad god čitate ovaj događaj, setite se, draga moja braćo i sestre, da je takav tvoj i moj Bog. Naša jedina nada je upravo u Isusu. Isus je otpočeo svoju službu dolazeći u dodir i duboko saosećajući sa upravo jednom porodicom ovde. I vi znate da je to jedno od prvih čuda. Isus je došao među nas da bi nas učinio srećnim i radosnim. Došao je da promeni naš život i da da novi ukus našem životu, koji uvek preti, kome uvek preti neka sebičnost, osrednjost i koji je uvek u opasnosti da postane, znate šta, obična voda, bez boje, bez ukusa, bez mirisa. U knjizi Temelji srećnog doma na 28. strani čitamo sledeće reči. Samostalna Hristova prisutnost može ljude i žene učiniti srećnima. Svaku običnu vodu života Hristos može da pretvori u nebesko vino. Svaku običnu vodu života Hristos može da pretvori u nebesko vino. I kaže dalje, tada dom postaje jedan blažestava i porodica prekrasni simbol porodice na nebu. Hristova reč obezbedila je ono što je bilo potrebno za gozbu. Njegova blagodat je toliko izobilna da briše ljudske prestupe i obnavlja i osvežava čovekovu dušu. To su reči iz knjige Čežnje vekova. Isus može da osveži tvoj život. Isus, dragi moji brate i sestro, dragi moji studenti, može danas zaista da osveži tvoj i moj život.
Isti Isus koji je intervenisao na svadbi u Kani Galilejskoj, koji je pokazao razumevanje prema ovom mladom bračnom paru i poslužio im da bi bili srećni, je spreman da interveniše i u našem životu. Ako zaista želimo da danas, sada, najbolje sačuvamo za ovaj trenutak, da najbolje poslužimo, ne sutra, nego danas. Ellen White kaže da je Hristos dopirao do ljudska srca krećući se među njima kao onaj koji im je želeo dobro. On ih je tražio na gradskim ulicama, u privatnim kućama, u čamcima, u sinagogi, na obali jezera, na svadbenoj svečanosti, sretao ih na njihovim svakodnevnim poslovima i pokazivao zanimanje za njihove delatnosti. Unosio je svoje uputstva u njihov život. Njegovo snažno lično saosećanje pomoglo mu je da zadovolji njihove potrebe i njihova srca. Često se, kaže Ellen White, povlačio u brda da bi se u samoći molio i to je bilo priprema za njegov rad među ljudima u aktivnom životu. Posle toga se vraćao da pomogne bolesnima, da poučava neuke i raskine okove sa sotonimih zarobljenika. To je bila njegova misija. A ti, brate i sestro, koji si izabrao da budeš Hristov sledbenik, ja verujem da je i tvoja misija, i moja. Isus zna da je svakom od nas potrebno više ljubavi nego što mi možemo da zaslužimo. Kakve god da su prilike u našem životu, mi možemo da uvek budemo sigurni u nekoliko stvari. Prvo, da je Isus sa nama. Koja god i kakva god da je prilika i situacija, prvo i osnovno nemojte da zaboravite da je Isus sa nama. Da Isus želi da nam pomogne, ne samo da bude tu prisutan, nego želi da nam pomogne. I da Isus želi da nas blagoslovi i obezbedi veću sreću nego što mi možemo da zamislimo u našem životu. Ono što možda sada izgleda kao veliki problem ili neuspeh, uz njegovu pomoć može da se pretvori u veliku pobedu i još veći uspeh. Čak i onima koji su iskusili gorčinu, čak i onima koji su iskusili razočarenje umjesto prijateljstvo i radosti kojima su se nadali, Isusovo lično prisustvo može da donese ogromnu uteku i radost. To jasno potvrđuje i sljedeći citat Ellen White, gde kaže: stanje u ljudskom društvu predstavlja žalostan ostatak nebeskog ideala. Stanje u ljudskom društvu, kaže ona, predstavlja žalostan ostatak nebeskog ideala i nastavlja. Međutim, i za one koji su okusili gorčinu i razočarenje, tamo gde su se nadali zajednici radosti, Hristovo evanđelje nudi utehu. Hristovo evanđelje nudi utehu. A sve što ti i ja danas trebamo da razumemo i da vas shvatimo je da smo pozvani da živimo to Hristovo evanđelje i da objavljujemo onima koji ga još uvek ne poznaju. I možda za kraj, posebne reči jednog biblijskog teksta koji odlično poznajete iz 5. Mojsijeve, 13. glave 4. stih, gde kaže: za Gospodom Bogom svojim idite, i njega se bojite, i njegove zapovesti čuvajte, i glas njegov slušajte, i njemu služite, i njega se držite. Neka Bog bude sa nama i neka nam pomogne, dragi moji, da to bude tvoje, moje, naše zajedničko iskustvo. Amin. Amin.